Da više pitala za neke savete o tome kojim putem da krene vas ili se pokupila? Pa ona, nažalost, ne pita ni mene, ne pita ni Melinu, kuda šta da ide. Možda s Melinom ima veću saradnju na tom planu. Sa mnom ne, meni pokaže neka neku fotku, da li je to dobro, da li nije, da li se sviđa. Ja dam neki svoj komentar, da li ga ona uvaži, ne uvaži, to ne. A što se tiče ljubavi, jel savete traži više od vas ili od Meline? Ljubav se ne petlja. Ljubav je ne zanima, jer šta god kažeš nekom, to je tvoj aspekt, a nije njen. Ili od sina. Tako da, eto vam ljubav vaša, pa se vi ljubakajte rad posle god da ćete. Mene nećete poslušati i to je.